nekoj novoj deci, ali pravo da vam kažem, nekako mi je ovo malo neprijetno što sad dajemo ovakav intervju, jer ispaće da je namešteno, ko što gospođa kaže, a ja ne bih volao, ja bih volao, ako se desi da pobedimo, da se onda u veselju i radosti nađemo i da lepo pričamo. Ovako sad u ovom trenutku možemo samo, kao svi ostali što dajemo izjave, da se ne ljutite, da sačekamo mi malo. Možemo da sačekamo ako je to vaša želja? Pa ne, nije moja želja, nego se nekako osjećam kao da je gospođa i ostali namestili ovo sad okupljanje. Da se ovde lepo bilo. Pa kao namestili smo se, sad pričamo za svaki slučaj da mi vas intervjuišemo, pa ako pobedite možemo i da idemo kući. Pa evo i Beti Đorđević je rekla da se zna ko je pobedi. Pa zna Beti, ona ima neke magije, pa ona, pustite mi. Pa i Maja Nikolić kaže da se zna. A Maja Nikolić... Ko je to? Što ne poznate Maju, niste se pitali? A znam, to je ovo malo što je htjela letos da peva sa Balkanikom na Euroviziji, pa nije uspela. Kako nije uspela? A šta ako, lepo, vidite da peva sama. Pa kaže ona da je jača sama. A često, zna ono što je valja. Imali ste 3 aplauza tokom nastupa, tako da publika se negde ne može prevariti šta god da se